Pa dobro, da vidimo mi gdje nam je ova lepotica naša. Branka Sovrlić je sa nama, prelepo izgledate. Mislim, ja ne znam više, ja ne znam da vam udeljujem više komplimente, ispašće da se ponavljam, ali to je stvarno istina. Iz godine u godinu kad god se vidimo, vi ste nekako prava onako business woman. I sad ovdje Business Woman Awards, dobijete nagradu za to. Hvala puno. Pa eto, navikla sam već na komplimente, ali sama se trudim. Yes. Normalno, ne smijem puno ni da jedem, odreknem se malo kolačića i tako, ali dobro, sreća je u tome što malo, eto, volim da plivam, pa imam svoj bazen, pa onda malo, eto, to plivanje i onda me to malo održava, malo šetam, sa drugaricama izađem i to je to. A, inače, ja mislim, ono, pozitivna yes, energija i to. Ja uvijek kažem, duša je ono što licu daje lepotu i mislim da ne može niko da kaže da sam ja nešto bilo šta rekla loše za nekoga. Znam da se svako trudi na svoj način, pa kako, ko umije i ko koliko ima vremena i svega i tako. Svako se bori za sebe, svako bori za sebe. Da. Recite mi, jeste uživali ovog leta ili ste i radili? Ovo leto. Aha, za nama. Ovo kako leto sam... I da li ste spremali nešto novo možda ovog pesma? Ne, pripremala sam jednu pesmu, ali nisam radila, sve možda dva, tri neka koncertića, ali stalno sam imala goste i normalno i moju rodbinu iz Niša i tako, pa prijateljice iz Pariza i tako. Mislim, poznato je da ja imam jako puno prijateljica i prijateljice se trebaju čuvati, negovati, imaju neke, na primjer, bila mi je nedavno goca iz Pariza, toliko godina se znamo, ali nikad nije došla u Sarajevo. U Beograd je dolazila kod mene, ali nije bila u Sarajevo, pošto i ona ima restoran i to je, kad imaš restoran, to su stvarno velike muke, ne možete puno ostaviti, samo možda na par dana i onda se vraćati, tako da ja inače kad putujem negdje na neke destinacije, na more, Dubaj ili neke egzotične zemlje, samo nedjelju dana i to je to. Više volim češće puta, ali pomalo. Jel sretnete kad idete za Dubaj, jel sretnete naše pevačice, vaše koleginice zapravo? Često su tamo, neki nastupaju, Viki je čini mi se pevala, ja mislim, u Dubaju. Da, čula sam, pročitala sam, ali nisam nikoga srela i nisam išla na nastupe, ali sam srela, na primjer, naše ljude iz Beograda, iz Sarajeva i šta ja znam. I tako, uglavnom one, ja ih ne bi znala da su naši, ali one priđu da se slikaju i tako. Tako da, eto, našeg sveta ima zaista svuda. Ima svuda, da. Vaše pesme stare nekako, čini mi se da se iz godine u godinu kako generacije odrastaju i kako dolaze nove, samo vraćaju. Da li bi vam zasmetalo, možda jednu trenutku, koliko bi neka mlađa koleginica prepevala neku vašu pesmu, radila cover za nju i slično tome? Pošto sam da su se neke vaše kolege bunile kao, oni treba da pevaju nove pesme, šta oni sad pevaju naši na osnovu da. Naših pesama grade slavu. Kako vi gledate na to? Pa dobro, neka pevaju, meni nije u stvari sve pevačice su stavili moju, pogotovo tu pesmu, a tebe nema na svojoj repertoari, svi je pevaju i pogotovo sada još više. Evo, svaki dan mi neko pošalje, evo me u kafani ili na svadbi ili ovdje ili onda, evo vidi kako pevaju, pa neko uspe baš dobro da skine, ali većina nekako ne potrefe. Svi misle da je to jednostavna, laka pesma, međutim izuzetno zahtevna i treba se imati baš ono nešto malo juga i svega što sam ja ovako živeći svuda pomalo poprimila sa svih strana, tako da sam sretna da imam svega na mom repertoaru. Šarenoliko, za svakog po nešto. Recimo, molim vas, krenuo je reality. Nedavno kada sam razgovarao sa Gocom Lazarević, baš smo pominjali tu temu u vezi reality, ona kaže, ja nikada ne bih oprobala u reality, niti bih ušla, jer ja kao koja pevam Vidovdan, ne priliči mi tako nešto. Međutim, pojedine pevačice i pevači ulaze unutra kako bi nekako sebi digli cenu i da kažemo ono ispromovisali se još više. Šta vi kažete na to? Goca je naišla na, boga mi, onako opasne komentare od Zorice Marković i od mnogih koji su onako osudili Mirica Dugalić i rekli kao, majde bre žena šta pričaš, kao ono, reality je kao bomba. Pa dobro, ko ima vremena neka ide, ja zaista nemam za to vremena i Ne biste se nikad oprobali, ste dobijali pozive do sada? Pa i mi ne bi, jer nemam potrebe, dovoljno sam se i ovako ostvarila na svakom polju, eto i u biznisu i u muzici i svuda, mislim dovoljno imam normalno
zavisi kakve imate želje, neko voli da ima avion svoj, yes, ovo ono, ja se zadovoljim, dobro, ne malim, ali mislim, eto, kuća, ovo ono, stan i tako, mislim da imate neku sigurnost, za stare dane nešto obezbjeđeno, za ne daj Bože bolesti, ovoga onoga, pa i da pomognem svojima i tako. U stvari, uvijek sam ja bila ta koja je gurala sve moje. Sin Zlate Petrović i Zorana PHP je ušao u reality, kad smo već kod te priče, pa ću to da vas pitam. Da li podržavate to da deca poznatih ulaze u reality, da sebi nekako na taj način grade neki put? I da li je to dobro uopšte sad, recimo, za karijeru jedne Zlate Petrović i Zorana PHP? Pa ne znam, upravo to, ja kažem, neću da se ponavljam, ali mislim, svako ima svoje, neću da delim mišljenja svoja o tome, ko kako misli, ako oni smatraju da je to za njih dobro, ja ne bih, a ko voli, neka izvoli tako, ko ima vremena i to sve. Vi nemate vremena, vi radite i putujete, što se kaže, da sve strane. Reci mi, molim vas, da li postoji neka pesma koju ste odbili, a pokajali ste se i dan danas ne možete da dođete k sebi i kažete, pa što sam ovu pesmu odbila, znači toliko mi se sad dopada. Da, pa ne znam, nema, ali ima neke koje su meni uzeli, to već svi znaju, recite mi da ga volim, žao mi je što tu pesmu nisam snimila, jer je već sve bilo gotovo, ali eto, bila sam na početku karijere, pa onda normalno mogli su, tako su mi davali, šta ima, koja pesma, to snimim i tako je bilo, jer tako je bio PGP RTS, ali eto, opet sam srećna da jedne godine moj suprug je napisao, a tebe nema, Sadek Pašić, i eto, te godine je u PGP RTS-u to bila najslušanija, u stvari najprodavanija pesma, a normalno i najslušanija, i dan danas se sluša i vrti, evo i za nju ću dobiti isto nagradu i kao uspješna žena, pošto imam pored toga i restoran i sve to, ali svaka generacija je prihvati. A tebe nema i Lido Lidija, mali koji se nisu ni rodili kad je izašla ta, ali nekako čim izađe, oni kad stasaju, kad čuju to, nekako im ulazi u uši i svi odmah pevaju, što sam posebno sretna. Dovoljno je bar dve da imam mega hita. Da. To je taj melos zapravo da. Koji nas radi, to je za naš mentalitet. Jer nažalost ima pevača koji jako dobro pevaju, ali kad kažete koja je njegova pesma, ne možete da se setite. Bar jednu kad ima čovjek, to nešto znači. Lična karta, što volite kažete. Kako onda gledate na današnje albume i pesme, evo u posljednje vreme, koje su izašle i uopšte mladi što pevaju, recimo Desingerica, Bauljam i Charlijam, ne znam, to nekako sad mladi slušaju po klubovima i onda dođe do miksa jednog gde vrte recimo i te pesme vaše. Pa upravo Desingerica moju svuda, ne propušta nijedno zabavo da ne oteva, ja tebe nema i ove neke druge moje pesme. Ja sam srećna da su i zabavnjaci voljeli moje pesme, jer sam ja nekako bila između. U startu sam bila bez harmonike i onda onako malo sa nekom muzikom progresivnijom. Upravo i ta Tebe nema kad se pojavila, to je nešto bilo ono kao Cincili Mincili, nešto malo drugačija muzika, nema harmonike, ali te nešto nosi. Čim krene pesma, ti moraš ustati da igraš i da se veseliš, kao i Lidija i tako, eto. Potrefilo se neko vrijeme, kao svaki period donese nešto novo, tako da sam eto ja imala sreće da sam se pojavila sa time, ali zahvaljujući ne samo mom glasu, mom suprugu, mojim saradnicima koji su to radili, Lale iz Lebana, on je inače bio u mom orkestru, jer kad sam počela u mom orkestru je bio i Luis i tako velika jedna ekipa, da smo bili jako, jako dobri i puno traženi. Jel biste snimili sa Desingericom duet? Da prepevate recimo, a tebe nema, pa dorite neki miks možda i to zajedno? Pa ne znam, možda. Neki remik za suradi pa nešto. Zašto da ne, ja volim, podržavam i mlađe i sve to i nisam protiv i srećna sam bila i kad sam bila kad je areni, kad je bilo hitovi 90. Jedina sam ja bila pozvana od narodnjaka i onda sam bila baš ono pravo iznenađenje, ali najsretnija sam bila kad su oni zaustavili matricu i onda je čitava dvorana pjevala moju pjesmu. Znači, to je ono, ako kozar laže, rog ne laže. Ne možete nekoga naterati da vam dođe i džabe da im dijelite karte ili da naterate nekoga da peva. Znači, mora da
bude to dobra pesma i onda, i onda je pevna. I ona je zato i traje toliko godina. Da. Samo ću se još ovo pitati, u vikendu za nama imali smo dve, onako da kažemo, jednu tužnu stvar i jednu onako, ajde da kažemo isto, veselu. Bio je Pride, Parada ponosa, ove godine kuma je bila Zejna, vaša koleginica. Da li biste da dobijete poziv, da budete kuma Pride, da li biste prihvatili taj poziv? Pa eto, nikad se ne zna, možda. Nemate ništa protiv? Zašto da ne, nemam protiv to. Ovaj, ono, kao, svako ima pravo na svoje izbor. Da, i Bora Đorđević nas je nažalost napustio, sahranjen je u subotu. Kako, jeste ga poznavali i kako ste uopšte? Ovaj... Moj suprug je pravio njima i turneje i sve to, on je bio jako divan čovjek i eto, veliki umetnik. Žao mi je ipak nas i prerano napustio, mada su i to godine neke, pa evo i moje, kad je privilegija i doživjeti, jer mnogo i mlađi umiru. Ali eto, i ova korona i ovo sve, ja mislim da je sve to nešto imalo veze. Svima nam je doprinelo da doda malo, ako ste negde bili slabi, da vas još te neke bolesti i da... Po čemu ćete pamtiti Boru? Šta je, kakav je to utisak ostavio na vas? Pa, mislim, uvijek je bio tako divan, pažljiv. I eto, i upravo i on je znao moje pesme i volio je to baš, a tebe ne. I radio za neke tamo narodnjake. Iako je to čisti ono rocker, ali ja tebe nema i baš volio i onako. Da. Bilo mi je drago mu je bilo kad me sretne. Možda i što mu je moj suprug bio menadžer, vodio ih i on na te turneje i što ja znam, ali mislim, jako je bio divan, pažljiv, što neko ne bi očekivao ovi stariji ljudi od rockera da bude toliko onako yes. prema ženama i onako baš pravi jedan, kavalje. Jedan smeker. Bravo, hvala vam, Raka, divni ste, ostavljam vas da primite svoju nagradu. Važi, hvala puno.